Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate Vesti praktične žene. U nastavku gledat ćete. Radnici u reportažnim kolima, na čelu sa rediteljkom Tamarom, najavili štrajk. I traže odgovor na pitanje, zašto svu hranu uvek pojede Nataša. Vesa poručuje, ove godine se ženim sigurno. Buduće mlade, ostalo je još malo vremena. Marina najavila novu kolekciju. Sa providnih kecelja prešla je na haljine od suncobrana. Sada vesti iz sporta. Kamermani praktične žene osvojili zlatnu medalju u kategoriji sprint do kuhinje. Upravo smo dobili vest da se Neđo kandidovao za predsjednika Crne Gore. Preliminarni rezultati pokazuju da je na osnovu uzorka 90,9% publike lista Neđo za pobjedu osvojila 100% glasova. To znači da će u skorijoj budućnosti svaki građanin Crne Gore morati da se bavi jogom i da dubi na glavi. Neuspeli pokušaj vođenja dnevnika. Ne daj Bože da sam ja voditelj dnevnika. To ništa ne bi bilo kako treba. Niti bi vesti bile prave, niti bi uspela da budem ovako koncentrisana i da gledam samo pravo, bez gestikulacije, bez svega ostalog. Tako da je ovo samo malo karikiranje. Ima onih koji se ozbiljnije i bolje bave time. Ali mi smo ovaj delić naše emisije posvetili dnevniku, ali i sadržajima drugih emisija, odnosno konkretno pokazat ćemo vam kako mi snimamo emisiju, šta se nalazi sve u backstage-u, zato što je danas dan televizije, svetski dan televizije, tako da zahvaljujemo svim radnicima koji se bave svim televizijskim formatima, jer to deluje sve na televiziji, ha, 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 lako, lepo, ležerno, organizovano. Organizovano jeste, ali uz dosta truda i rada. E sada, nekada je stvarno bilo ovako da su, kada ljudi vode dnevnik, mogli da sede ispod u čemu god, jer se ne vidi. E, sad danas je malo drugačije, pošto tako malo ustaju, pa hodaju, pa pokazuju. Nažalost, više ne mogu ovako, ali šta se tačno dešava i kako to izgleda kada je pravi dnevnik u pitanju, reći će nam naša gošća. Odvede najde. I sa nama Nevena Mažarević. Da vodim vesti. Bilo je neuspešno. Grozno. Daću ti ja neke savete. Svaka ti čast. Da. Sviđa mi se kako si se obukla. E, da te pitam sad ovak na početku. Da li vi nekad stvarno kada znate da se nećete videti gore, da li se stvarno nekad obučete dole? Mislim, možda ne baš u šorca, ali unako... Ne, nekad uvek se obučemo tako. Stvarno? Samo do pola, da. Znači, pogodili smo. Eto, da, da srušim da ovaj mit o tome kako izgleda. Međutim, pošto sad imamo, konkretno mi u vestima, prvi imamo taj neki kadar gde smo otkriveni skroz, onda više, naprimer, ne mogu da budem u patikama. Ne može. Ne mogu. E, moja ti. Dobro, simpatična ova demistifikacija, jer ljudi nekako to drugačije možda zamišljaju, a volili bi da vide, tako da odlučili smo da danas pokažemo sve te stvari. Ovo tu, mi se sad ugasio, šta sad da radim? Aj ti znaš možda bolje, šta sad, kako da vratim? Evo ga. Evo ga. Šta je to? E, to je prompter ili kako mi to u televiziji zovemo, idiot. Evo vidim, ili ga ti koristiš? Ja nikada. A nikada ga ne koristiš? Nikada u životu ga nisam koristila. Da, pa evo to je ono što je olakšavajuće u kojem mene svi pitaju, ali ti to sve ono na pamet čitaš? Zamisli da. Sve ono ti napisala i tako. Zahvaljujući ovom izumu, mi imamo mogućnost da gledamo u kameru direktno i da pričamo, a da gledalci ne vide to da čitamo. Znači, projektuje se sa ove table na
Da, da, da. Gore, unutra je objektiv koji se ne vidi i onda izgleda kao da, eto, sve to znamo na pamet. Da, mislim, ko bi naučio sve te vesti svakog dana na pamet. Da. Kako je to čudno, recimo, oni koji su često čitali sa promptera ne snalaze se bez, a mi koji uopšte nismo koristili, ja uopšte ne znam šta bi radila sa njima. Ma, snašla bi se. Ma, dobro. E, ti sam znala, recimo, to isto nešto što ljudi ne znaju nama, zamišljaju nas ili da smo veći, deblji, viši, niži. Ja sam mislila da si ti niža. E, svi misle tako, da sam mala, krhka. Zato što su ti tanke rukice, lice, sve, da. Da, i zato što stalno sedim, u stvari. Jeste, a ti manekenka, vidi je. Eto. Ajde, manekenka u kuhinju. Manekinski recept. Da, sa slaninicom. Sa slaninicom, ni manje ni više, pravi manekinski baš. Jesi li inače držala neka dijete? Ne, pošto svi... nikad. Nikad, ne. Ja mogu da jedem šta hoću, koliko hoću, kad hoću. Da. Mogu tebi. Da. Nema ono hronomono i ostale ne, dijete. Ne, mogu tebi. Ne. Da, dobro. Dakle, šta si nam onda odlučila? Ovo se zove kacerola. Uh-huh. Znaš bo čega? Ne znam. Evo sad ću ti ja reći. Zato što se ove vatrostalne posude u kojima se peče, u stvari u toj će da se peče, uh-huh. Ovdje ću da mutim, se zovu kacerola. Ali vrlo jednostavno. Ja obožavam te recepte koji se brzo pripreme, ovaj se brzo pripremi. Dakle, isackala sam slaninicu, 6 kriški slaninice, propržite. Dobro. Znaš šta, ja volim domaću hranu i sarme pečenje. Pa znaš šta, bitno mi je ono kašikom da jedem, znači meni je supica svaki dan moram da imam domaću supu i onda pride šta god. Tako da kada imam vremena volim da kuvam. Mnogo više volim da kuvam nego da jedem u restoranima ili neki junk food. U stanju sam da gladujem, ali da ne jedem. Stvarno? Da, baš to ne volim. Nikada ne odiš u fast food nešto malo? Ne. Blago ne. Tebi, ja volim. Da. Ni pekare, ni fast food, ovdje ću zapalit ću nas. Zapalit ćeš i sebe iz mene i sve. Dobro, da. Sad ću joj da smanjim. E, vidiš, malo sam propržila, dakle, ocenite sami koliko treba i prespete u ovu posudu. Dobro. E sad, u ovaj tiganj koji je već ovako natopljen mašću od slaninice, ovdje sam spremila 2 kašike putera. 2 kašike putera. 2 kašike putera, da, on će sad tu da se otope. Vrlo brzo. Da. Dobro, vidim da si spretna. Jesam, jesam. Pa ne, moja mama je odlična kuvarica i onda sam ja od nje nasledila taj talenat. Jel prvi put kuvaš sad pre kamerama ovako? Pa da, možda sam malo nespretna. Inače sam u kuhinji, pa u kuhinji sam potpuno druga priča, u svojoj kuhinji. Jel? Da, 200 grama krem sira. 200 grama krem sira. Da. Ne, nisi nespretna uopšte, baš si spretna, zato ti kažem. Ja pitam da li si prvi put jer... Da. Vidi se da se nekako, da to radiš inače. Da. Koliko krem sira? 200 grama krem sira. 200 grama krem sira. Evo, vidiš, ovako malo prska. Smanjim, evo. Da, vidiš, ja nemam, ja imam onaj stari šporec, tako da ja sa ovim modernim ne znam da se snalazi. Ovde je jedna šolja neutralne pavlake. Ona za kuvanje, dakle. Da. Šolja neutralne pavlake, krem sir si stavila i maslac na početku. I maslac. E, sad će mi trebati malo vremena. Dobro, dobro. To lepo ukrčkam, da promešam. E, kaži mi, pošto si i urednik, i voditelj, i novinar. Sve sam. A pre svega si, to nisam ni znala dok mi nisi malo čas rekla, pre samom snimanja, i producent televizijske stvari po vokaciji. Jeste, jeste. Ja sam u stvari, ovo je, danas je Svetski dan televizije, a ja sam, nisi mogla bolje gosta pozoveš, pošto sam ja zaljubljena u televiziju, znači, i ja obožavam da se bavim svim segmentima televizije, i to, eto, i za kamere. I za, i ispred, zato što baš obožavam. Volim i da gledam televiziju. Inače, Srbi su jedan od naroda koji baš dosta vremena provodi gledajući televiziju. Na vrhu smo te liste. Stvarno? Da, da, da. Odmah, na primjer, posle Amerikanaca, Kanađana ili tako. Da, u zavisnosti, u skladu sa tim koliko nas ima, koliko vremena provodimo, da. Volimo. A ko recimo najmanje gleda? Baš da, vidiš da, vidim da znaš i to. E, pa vidiš, da, a ne znam ko najmanje gleda. Ovo što mi je interesantan podatak, na primjer, jedan prosječan Amerikanac koji ima 65 godina, on je 9 godina svog života proveo pred televizijom. Kad se izračuna. Da. Tako a to da je baš dosta. Dosta. E, pa mi smo isto neki Srbi, možda jedno 7, ajte. Ohoho. E, dakle, ovo se lepo, vidiš, ukrčkalo. Nema ovih gromuljica. Mm-hmm. To sam sad presula, to je sad ću da prespem u... Taj krem je onako baš lep, nekako mirisno. Da, divno miriše. Ovdje samo da dodaš sad testeninu, to bi ti već bilo super. Ali ajde. Ma, yes.
sad ćeš da vidiš ti ovaj recept. Da, onda ovu slaninicu koja se ovako divno istopila, nju prespem ovde i sve ove sastojke koje vidiš koje sam pripremila. Uf. Ovako, ovde je jedna šolja palente ili kukuruznog griza. Jedna šolja. Da. Dobro, sad za one koji pišu, jer mnogo ih piše samo. Aha, da. Jedna šolja, da. Mladi luk, ja inače mladi luk obožavam i svuda ja ga stavljam. Kad ga ima? Kad ga ima, sad ga nešto baš dugo, baš često. Jeste. Mislim, veći deo godine da imamo mladi luk. Koliko si stavila? Mladi luk, pa dva ona, kako se to kaže? Da, pera. Pera, eto, dva pera, dva mlada luka. Mhm. Dobro, ovde sam spremila dve šolje šećerca i to ne morate ništa, ne morate da ga kuvate i to nego onako sipate iz one kese zamrznut. Mm-hmm. Da. Koliko? Dve šolje. Dve šolje. Jo, kako me preslišavaš, ne mogu da se... A ne to, da... nego namjeru pitan da bi oni koji pišu, pošto ona uvijek ima... Čekaj, čekaj, šta je rekla? Dobro, dobro, čekaj. Verujem da ti znaš, nemaš prompter, ne piše ti. Da, ovo je sad trebalo naučiti sve. To, to. Evo, u posljednje vreme radiš dokumentarce i to veoma kvalitetno i lepo primetila sam. Hvala, ti si gledala. Jesam. I bila sam zadivljena kako je dobro i scenariju i režija i onako... I glumci, imala sam i glumce. Miloša Bikovića sam imala kao glumce. Gde ćeš više, da. Tako da je bilo sve. Stvarno jako lepo bilo urađeno. Jel ti to negde izazov, jel to voliš da radiš sad? Da, da, da. To je spoj svega onoga, to sam pričala kako ja volim sve segmente televizije. Da. E, kada radim, baš to kada sam radila taj dokumentar za Govorit Moskva, da uputim gledalce, znači, to je priča o srpsko-ruskim odnosima i povod za to je bio susret srpskog i ruskog predsednika. Da, da. I koliko smo mi fascinirani Rusima, zapravo, da li oni isto nama uzvraćaju to ljubav da, da, i slično, to nam je bila tema. I meni je bilo fenomenalno što sam ja baš imala prilike da na tom projektu budem sve, i producent, i reditelj, i novinar, i Vojice, tako da je to baš... Držala se sve u koncu u svojim rukama da, i mogla se da se ispoljiš najviše. Da, ali vidiš, stvarno dobro bilo. Da, hvala. Da, da nastavim. Evo imam može ovde jednu kašiku kiselog mleka. Kašika kiselog da mleka. I ovde sam izrendala čedar sir i... obični kačkavalj. Dobro. Pa vidiš, to sam onako od prilike. Pa da, od prilike pola šolje, bih rekla, pola po tome što šolje vidim. Eto, da, pola šolje. Čedar, sir, čedar i obični kačkavalj. Ali vidiš, odvojila sam ovde u posudici. Malo jednog i drugog. Malo jednog i drugog. To ćemo na kraju da pospemo. Dobro. Preko svega. Da. Dobro. Taman kad pomislim da je pre suvo, ti dodaš kiselo mleko. Kad onda... Da, e, sad ćeš da vidiš da ću i dva jaja da dodam. E, tako da će biti cela super, idu da. E sad, pećnicu smo zagreli, na koliko da stepeni? Na 180. 180 stepeni. 180. E, danas je i Sveti Arhangel, pa bismo voljeli da... Hoćeš da čestitamo slavu svima koji slave. I uživajte, ja obožavam slave. Da, i ja isto. Naročito da idem. Da. Odličan sam gost. Da, i ja isto. Isto. Obožavam, da, obožavam. To je tako divan običaj. Jeste. Srpski, tako. Jeste. I znaš kako, ono, uvijek znaš na kojim slavama koje ljude ćeš da sretneš. I nekako, iako ih vidiš jednom godišnje, raduješ im da se tamo. Da, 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 tako da, to a je reci to mi, ovaj, a koja je tvoja slava? Moje Sveti Đurđic, 16. novembra, da. 16. novembra, da, dobra. I mi stalno slavimo posno, to je tako porodična tradicija, moji neki preci su se zavetovali da će stalno biti posno, tako da... A dobro, ima i tu dobrih recepata, nije ima, da li... Ima, ima. Jel tvoja mama sve sprema ili ti pomažeš ili naručujete ili kako to ide? Mama sve. Sve. Živele mame. Da, da. Evo, to je to. Lepo. Dođi mi odmah da to probam. Srećam, evo, znam da imaš gotov. Strpi se, strpi se, malo će. Dobro. To je to. Ovo ću kasnije, malo ću, ovo ću pred kraj da pospem. Dobro, na onaj drugi. Na onaj drugi. Okay. E sad, ti mi kaži na koliko stepeni, koliko dugo? 30 minuta na 180 stepeni. 30 minuta, 180 da stepeni. Stavi ovde ispod. Dobro. To, a ti izvadi pošto je tvoje. Sve, pazi da se ne opečeš, molim te. Evo kako to izgleda. Kad je gotovo. Kad je gotovo. Kaserole. Kaserole. Sa slaninicom, kukuruzom, sirom. Divno je. Hoćemo sada da stavimo preko dok je vruće. Može. Ili na tanje, šta si htjela? Izveni, ja se petljam. Neka, neka. Evo, može i može ovako, malo i ovako dok je vruće. Onda će onako lepo da se, da se istopi. Lepo, lepo. Evo ga. Da.
Vidiš. Ovo je kao neke pitice. Znaš ona španska pita ili tako nešto? Ovo izgleda predobno. Evo ovako malo ću kao da ti aranžiram. Čak još da ti pospem ovde. Uf, Nevena. Vidiš. Pa ovo je, pa stavi sebi pa da probamo zajedno. Ajde, ajde. Zanimljivo. Možda sam premala. E, vidiš to, apropo toga koliko jedem, što ja volim tako da nema mnogo hrane u tanjiru, nego onako da bude, vidiš, već u sebi jedem. A meni dva da se udebljam. Pa dobro, ne, nego ti si radila ceo dan i... Tačno, jesam. Ja sam samo došla u goste, ja se nisam istrošila. Dobro, ajde neka ti bude. Evo. E, da vidimo sada kaserole, kakve su naše Nevene. Pa kad budete sljedeću pogledali vesti, vi se setite ovoga. Mm. Ušto je dobro ovo, Nevena. Nije što su moje, ali su fenomenalne. Mm. Boga mi nije što su tvoje. Mm. Ovo mi je za moju sveščicu. Ima recepte koje oba stavljam u svoju svesku za, za ono, kod kuće što pravim. Mm-hmm. Ovo, ovdje... Da, stavljam. Sam ponosna. Mm. Dobro, sad neću moći da pričam. Mm-hmm. Ovo je recimo jedna od stvari koja se na televiziji ne očekuje da pričate. Naravno, to nigde nije kulturno, ako imate zaloge neke ustima. Ali kako da probamo? Ako, mislim, to sam sad htjela da te pitam. Da, vidiš, pa ti imaš više iskustva sa tim. Kako, jel ti svaki put jedeš šta god ti neko spremi? Znaju oni sve već. Oni znaju šta. Recite mi. Znaju moj odgovor, to sam oni jednom pitali, pa sam rekla kad mi se nešto ne dopada, ja zovem nekog drugog da proba. Ali ne zato što mi se ne dopada, ne mislim da je loše, nego i ti imaš neke stvari koje ne voliš. Naprimjer, ne volim cveklu, orahe i sve ostale stvari, što ljudi vole. I sad ne mogu ja da glumim, što je super kad ja, to iako je super, ne volim. Zar ne? Aha, dobro, pa ne, iskrena si. Pa jesam. Iskrena, da. Ali imaš ti što ne voliš? Pa, ja i nemam. Nemaš? ja sve jedem. Jedeš pihtije? E, to sam skoro počela, mislim, nisam počela. Mm-hmm. Nije mi baš omiljeno, ali nije mi, kad sam bila mala, bilo mi je gadno, ne bih ih probala nikako, a sad mogu i da ih probam. A i radiš ren? Obožavam ren. Da? Ja ren, ja bih mogla renu sve da jedem. Pršu, tu voliš ono masnije onaj deo? Da, da, da. Ali ren, na primjer, znaš što ja obožavam? Onaj rinfleš iz supe, to je meni obrok ceo. Vidim, molim te. Tako da volim to sa renom. Škembići? E, to ne volim. A, našla sam nešto. Kako si me, evo, iz trećeg? E, Nevena, posebno mi je drago što si baš na današnji dan bila. Ti nisam znala doduše da si toliko televizijski čovjek, ali se vidi i osjeti odmah nekako iskrena si u tome što pričaš i baš se osjeti da voliš televiziju. To je pao Božo, mislim. Ja se sećam kad sam krenula da se pripremam za prijemni ispit i kada sam došla do tih knjiga, ja sam bila toliko srećna činjenicom da sam ja našla da postoji ta profesija koja se televizijom bavi na taj način, onako ti, tad me, to je u stvari bio prvi trenutak kada mi je televizija demistifikovana, kad sam znala kako se snima emisija, kako dođemo do ovog trenutka, da sad ti i ja imamo ovde mogućnost da napravimo, to je čitava armija ljudi koja je radila. Tako brzo, jer bude nekad žao kada odgledaš ono što si uradila, to prođe bukvalno za pola sata, ili nekad za 5 minuta, zavisi šta radiš, a ti znaš da si dane utrošio za tako nešto. I onda dođe neko tako i olako, kaže, pa dobro, no, nije ni bilo loše. A ti samo zamisliš šta si sve morao uraditi za to. Zanimljivi su ovi razgovori, ja verujem da su i ljudi uživali. Dođi sad ispred. Ti si lepo obučena. A ja još malo demistifikacije našeg posla. Sve u svemu, i mi smo živi ljudi, pa imamo i vrljine mane, to je valjda normalno. Da. Pa da. Nevena Mađarević sa nama, baš kao i svi ostali ljudi. Drago mi je što si bila i što si se nekako ovako predstavila. Hvala, što ste baš izabrali ovaj dan. Ništa nije slučajno. Da.